Miss Fitness Beograda, Vojvodine, Srbije, Balkana, Evrope i sveta i predsjednik NABA, Aleksandra Rapajić bila je gost SOS kanala i izložila plan takmičenja do kraja godine i osvrnula se na uspehe svojih pulena. Aleksandru ste prethodnih nedelja imali prilike da gledate na našem programu u okviru segmenta Vežbajte sa nama, s obzirom na to da je Aleksandra i viši sportski trener i instruktor aerobika. Ja moram da se pohvalim da preko 40 medalja imamo za 3 godine ponovnog osnivanja i registracije saveza i funkcionisanja uopšte posle nekih 10 godina pauze. Svaka sezona je, što kaže, sve uspešnija i uspešnija, zahvaljujući naravno vama, odnosno SOS kanalu. Mi smo dobili tu neku medijsku pokrivenost koja naravno nam uvek je potrebna da bi jedan sport uopšte mogao da funkcioniše. I eto, uvek je, sad pravimo jednu malu retrospektivu ove naše sezone, koja je, da kažemo, počela tamo negde 10. maja, kada je bilo zvanično Kup Srbije. Tako nam počinje, znači to je kvalifikaciono takmičenje za, da kažemo, ova sva takmičenja predstojeća, gde su svi ovi moji, znači da kažemo, članovi, odnosno članovi reprezentacije izborili svoje mesto da učestvuju na evropskim i svetskim prvenstvima. I eto, ću da napravim jednu malu retrospektivu, znači redom, 10. maja održano je veliko takmičenje u Apatinu. Naravno, ovom prilikom zahvaljujem se Nataši Kubik koja je bila organizator i klubu Kleopatra iz Apatina, takođe i opštini Apatin. Stvarno je bilo fantastično i hotel i smeštaj i sve ostalo. Evo, nadam se da ćemo nekim kadrovima to da potkrepimo onako što kaže, da vidite kako je to bilo. Naravno, jako dobar kvalitet ekipe, samih takmičara, da kažemo da je za nijansu možda ženski taj deo figur fitnessa, aerobik fitnessa ovoga u Apatinu bio malo jači. Posle toga je naravno bilo takmičenje u Litvani. Između ostalog, tu još nismo videli danas Natašu Maksimović koja je bila treća. Ja sam bila na profesionalnom kupu u Evrope četvrta i naravno tu je i Nataša Kubik koja je postala međunarodni sudija na tom takmičenju i devojčica u kategoriji Fit Kid koja je bila četvrta na evropskom prvenstvu. Onda posle toga odmah sledeći vikend je održano takmičenje u Košicama. U Košicama je takmičenje za profesionalce gde sam ja bila prva. Stvarno onako jedno jako lepo organizovano takmičenje. Eto da kažem da NABA svetsko prvenstvo sledeće godine će biti baš u Košicama. Tako da će svi ovi moji sportisti moći da vide jako lep grad i jako dobri organizatori. Stvarno su bili fantastični domaćini. Odmah posle toga smo otišli na Miss i Mister Univerzum. Deo ekipe ste videli. Isto tako fali nam jedino Nataša Maksimović koja je bila treća i na tom takmičenju. I imali smo jednu malu pauzicu. Imam, znači, onako jednu veliku čast. U Grčkoj je organizovano takmičenje za bodybuilding. Na svetskom prvenstvu imamo svetskog šampiona u ženskom bodybuildingu, to je Ilona Zarubica koja nam dolazi iz Ruskog Krstura. Nažalost, eto, letnje je vreme i onako kratko je neko vreme, pa ćemo se videti u nekim od sledećih prilika. Naravno, tu je i gospodin Marko Petrović iz Kraljeva, koji je naravno bio, koji nije ušao, nažalost, u finale, ali je bio u prvih 10, što je izuzetno veliki rezultat. I naravno, junior Đurović Vladimir, koji je bio četvrti, s obzirom da je to stvarno jedno od najjačih svetskih takmičenja što se tiče evropskog ovog kontinenta ovde. Ja sam prezadovoljna da se mi stvarno nismo obrukali, da svaki put donesemo makar jednu medalju i da onako nižemo neki dobar skor i dobar rezultat, a samim tim i popularnost sporta iz dana u dan moga raste, ali evo već imam neke ponude, ljudi se javljaju da organizuju takmičenja, jako puno interesovanja ima za taj dečiji fitness, tako da mislim da, eto, zahvaljujući vama ljudi su shvatili da je ovo ipak ok sport i da je ovo jedan način života i nadam se da ćemo, eto, nastaviti našu uspešnu saradnju, naravno, a i eto da ćemo uspeti da sport dovedemo na neke grane gde stvarno zaslužuje, ali ovo je stvarno, ajde da kažemo, ako je nam atletika kraljica života, ovo je stvarno kralj među sportovi. Dobro, možda postoje neka predrasuda među ljudima kada počnu da se bavaju ovim sportom, da sad će da izgledaju onako ogromno, ali sve to može da bude lepo u nekim normalnim granicama. U principu, sama poenta našeg saveza nije baš u tome da budu, znači, sam klasičan bodybuilding. Zbog toga smo mi, znači, NABA je odavno shvatila da je fitness pojam koji svaki
trenutkom raste i raste i onda je napravila, znači NABA postoji kao nacionalna amaterska bodybuilding asocijacija, ali kao njena sestra ili ti ćerka postoji Svetska fitness federacija koja razvija fitness. U Svetskoj fitness federaciji su kategorije koje ste videli moje devojke do sada, znači to su model fitness kategorija gde se traži ženstveno, lepo oblikovano telo, zatim aerobik kategorija gde su dobre onako gimnastičke tačke sa puno elemenata, plesa, pravi jedan mali show, zatim tu je figura gde je 70% izgled i naravno tu su fit kid kategorije od 3 do 8 godina, od 8 do 12 i od 12 do 16. Tako da u principu taj pojam fitnessa se sve više i više razvija, naravno body classic. Faktički da muškarac bude ono što jeste, znači prirodan, onako kako to treba da izgleda u ne prevelikim gabaritima, a naravno devojka opet da bude lepa, zategnuta, bez celulita, masti, tih nekih nus pojava, a opet naravno mišićava i naravno da bude sportista. I eto da kažem da smo mi sport koji se može pohvaliti sa najvećim brojem rekreativaca. Zapitajte se da li ima bilo ko u vašem okruženju ko nekad nije išao na aerobik, u teretanu ili bilo gde. Tako da ja imam neku informaciju da zvanično i nezvanično u Beogradu ima 150 fitness klubova registrovanih. Znači ne računamo oni koji su onako, koji funkcionišu van registracije, što bi rekli na divlje i tako dalje. Mislim da retko koji sport može da se pohvali sa tolikim brojem članova rekreativnih i tako dalje. E sad, iz tih rekreativaca, iz tolikog broja članova se izdvoji po neki šampion, šampionka, neko ko će da kasnije bude jedan dobar sportista, a naravno svi moji sportisti su uglavnom personalni treneri, instruktori aerobika, uglavnom imaju svoje fitness centre ili su vlasnici, tako da u principu svakim, ajde da kažem, opet ja prenosim to dalje, a oni to opet dalje drugim klijentima i naravno uvek se izabere neko ko će da nastavi to što su oni počeli. Pomenula si tu fit kid kategoriju, da li imamo tu neke predstavnike, ovako zvuči interesantno? Jeste, to je jako ovako uhvatilo maha, da kažem evo već četvrto takmičenje kako imamo i mogu vam reći da imam predstavnike iz Renjanina, jako dobre, znači gospođa Čapelja koja pravi baš dobre takmičare, evo prvi put se pojavila u Pančevu, baš sam onako iznenađena kvalitetom. Naravno, Nataša Kubik sa klubom Kleopatra preko 50-60 klinki ima koje stvarno, verujte mi, rade sve i svašta, znači da ne verujete. A rekla si, to je godište otprilike? Od 3 do 8 godina imamo, znači, te zvanične 3 kategorije, od 8 do 12 i od 12 do 16 godina. Verujte mi, znači ima devojčica od 4-5 godina koje stvarno super rade. Evo, naravno, Marisela Tomačev iz Beo Džima isto ima onako jedno 10-15 devojčice, dečaka koji to stvarno jako dobro rade. Ima par klubova iz Novog Sada, ima 2-3 kluba iz Subotice, iz Sombora i sve više i više ljudi su zainteresovani za tu. Evo, očekujemo naravno i saradnju, Bojanu ste videli vjerojatno i u Šapcu, tako da je to jako popularno zato što njima se ocenjuje samo tačka, odnosno samo taj nastup. Znači prvo mora da nauče gimnastiku, znači taj neki osnovni da imaju lepo držanje, onda naravno posle toga mora da nauče ples, znači da se ponašaju na sceni i onda faktički oni postaju onako pripremljeni za bilo koji, da kažemo, drugi sport, ali naravno i za taj neki pripremljeni su naravno i za život i kasnije možda za neki scenski ozbiljniji nastup i sve. Mislim da se od tih malih nogu pravi neki budući svetski i evropski šampion. A da li je to prosto sport od kog može da se živi? Pa, ajde da kažemo da ja sam spojila korisno i lepo, može da se živi. Znači, uglavnom kako može? Može ako ste dobar trener, ako ste instruktor na osnovu ovoga što postižete rezultate, naravno opet se odvajate od ostalih instruktora, to je neka razlika, dobijate na kvalitetu, a samim tim, kad znate da oblikujete svoje telo, onda znate i nekom drugom da pomognete i mislim da može. Mislim, ja ovim putem apelujem i na državu, jer mi ovo sve što smo uradili do danas, sva putovanja i sve finansiramo sami, snalazimo se, što kaže, eto time baš što držimo te klubove ili radimo kao personalni treneri i kao instruktori aerobika, pa od toga što kaže se finansiramo, ali eto ove godine ćemo zvanično pokušati da konkurišemo za državni budžet i da budemo onako na nekom stadijumu gde stvarno zaslužujemo, jer stvarno ovako ozbiljno je, ja kažem, 40 klubova zvanično u Savezu, ljudi koji stvarno rade po svim gradovima Srbije, toliko zlatnih medalja, nigde u svetu, znači da god smo se predstavili, nismo se obrukali, došli smo sa medaljama nazad kući. Mislim da zaslužujemo da eto zvanično ove godine, ako krunišemo našu sezonu sa time što će eto zvanično da nas i država prihvati, makar koliko toliko da eto ti naši sportisti lakše putuju na ta međunarodna takmičenja.
Da li se planira i neka organizacija s vaše strane ovde u našoj zemlji? Pa evo ovako, ja da se pohvalim da zvanično dobila sam ponudu da organizujem Balkansko prvenstvo, a u suštini to je, ajde da kažemo, i svečani povod da postanem predsjednik Balkanske svetske fitness federacije i NABA asocijacije. Samim tim pokušat ćemo da organizujemo Balkansko prvenstvo tamo negde krajem septembra, početkom oktobra. Tačan datum, naravno, vi ćete biti naši gosti, vi ćete to sve propratiti, pa ćemo još, naravno, sve detalje dati. Samo da najavim da je već 10. oktobra u Crvenki međunarodni kup da je 5.000 € novčane nagrade. Crvenka kao grad je preuzela to za sebe. Znam, isto pregovori su da to bude Sremska Mitrovica. Tu smo u nekim pregovorima da grad Sremska Mitrovica to preuzme. Tako da ima tu još dosta ponuda da se organizuju takmičenja. Prvenstvo Vojvodine će biti ove godine u Odžacima. Znači, to su, mi svake godine imamo 12 domaćih takmičenja. Znači, da li su to kvalifikaciona za evropska i svetska prvenstva, državno i kup Srbije, plus manja takmičenja. Evo, baš pre 2 vikenda smo bili u Bačkoj Palanci gde je bio otvoren kup Vojvodine. Došli su nam gosti iz Slovenije, iz Bugarske, onako fino se družimo, bilo je na otvorenom, baš bilo jako lepa organizacija. Zahvaljujem se klubu iz Bačke Palanke, KDT Majevica i Damiru Ivančiću. I očekujemo da svi ti klubovi koji organizuju manja takmičenja da će mi pomoći da organizujemo jednu veliku feštu i stvarno najavljujem ako to sve bude kako treba i naravno uz pomoć ljudi dobre volje da ćemo uspeti nekako da izguramo to sve do kraja, da napravimo jedno lepo balkansko prvenstvo pa da otvorimo sezonu i da mi budemo zvanični predstavnici za Balkan. U organizaciji Svetske fitness federacije 17. maja u Litvaniji je održano evropsko ili svetsko prvenstvo, Petre? Evropsko prvenstvo, na kome su gostovali, odnosno učestvovali, takmičili se naši današnji gosti. Sa nama su Petar Milenković i Ksenija Dunđerski. Dobro nam došli. Evo da nam kažete u kojim ste kategorijama vi se takmičili i kako ste prošli. Bolje vas našli. Ja sam u bodybuildingu, osvojio sam prvo mesto u kategoriji nekih 500 takmičara, ukupno, znači na celom takmičenju i to je to u principu. Ti? Ja sam takmičila u kategoriji model fitness, drugo mesto, zadovoljna. Dalji planovi, ili idete sad narednih mjeseci neka takmičenja, do šta je vjerojatno ova letnja pauza? Letnja pauza, počele su pripreme za državno, balkansko, onda kasnije svetsko, poljsko i tako. Ti, Petre? Pa, sezona je za mene u bodybuildingu završena, ja sad orijentišem na discipline snage, bench press, pošto se time bavim, a što se bodybuildinga tiče, od septembra kreće nova sezona, tako da za to se spremamo preko leta. Imate možda neke savjete da date našim gledalcima koji bi voleli da počnu da se bave ovim sportovima, a ne znam do koliko godina čovjek uopšte može da krene da se bavi ovim sportom, da bi to bilo onako profesionalno? Pa u principu potrebno je jedno vreme početka onako treniranja, znači da se napravi jedna rutina u teretani. I potrebne su godine, ovaj sport se trenira ceo život i potrebno je dosta vremena da se napravi lep rezultat. I mnogo truda je potrebno, i ishrane i mnogo ulaganja. Znači na sve se to mora paziti i voditi računa? Pa u principu da. Reci mi, Ksenija, zašto si se ti odlučila baš za ovu kategoriju? Ili da li si samo tu ili eto pogrešni neke druge kategorije? Ne, takmičim se samo u ovoj kategoriji i to je kategorija gde se gleda da devojka mora bude lepa i da je kao manekenka, opet nije tako mišićava. Jednostavno odgovaram i imam toliko godina. A koliko imaš godina? 17. A kada si počela se baviš? Počela sam, na prvo takmičenje sam izašla sa 15, znači prije godinu i po dana, tako. Je li opasna konkurencija? A jeste, uvek je opasno meni. Odakle dolaze oko najlepše, najzgodnije devojke? Iz Novog Sada. A iz ostalih zemalja? Opet iz Srbije. Ubedljivo. Ubedljivo. Da. Bojana Vasiljević i Predrag Milošević također su veoma uspešni u ovom sportu, pa naravno počet ćemo od dame. Bojana, ovaj pehar je tvoj ili tvog kolege i para? Mog kolege i para, to je zajednički pehar, osvojen u parovima u Nemačkoj. Inače, to je bilo takmičenje održano 7. juna u Petersbergu u Nemačkoj. Učestvovali smo oboje i u pojedinačnoj konkurenciji i u parovima. Pojedinačno ja sam osvojila srebrnu medalju u aerobic fitness kategoriji. Predrag je također u svojoj kategoriji. Da, i ja sam također bio drugi u svojoj kategoriji super body za muškarce preko 30 godina. Šta je to, odnosno koji su to kriterijumi prema kojima se boduje?
Ovako, ja sam prvi put nastupao na tom takmičenju, tako da sam bio i debitant na tom takmičenju, tako da sam se i upoznao malo više sa tim takmičenjem Mister Univerzum u Nemačkoj koje se održalo. Ima par kategorija, znači kategorija do 30 godina, kategorija od 30 do 40 i kategorija preko 40 godina. To je seniorska kategorija i posle toga ima veterani preko 50 i preko 60 godina. Znači ja sam nastupao u kategoriji do 30 godina, Super Body kategorija se zove, osvojio sam drugo mesto i veoma sam zadovoljan i svojom formom i svojim izgledom na tom takmičenju. Pa li ima ljudi u tim kategorijama do 60 godina? Ima, bilo je par, možemo slobodno da ih nazovemo momaka, jer telo im je kao da imaju nekih 40 godina, dok u licu im se vidi da zaista imaju toliko godina i svi su dobro spremljeni,